Ljudi, u novu epizodu danas ćemo igrati Don't Starve Region of Giants. Don't Starve to znači u prevodu ne gladuj, što znači da u igrici jako brzo gubimo glad. To sam početak sam počela, jako dobro. Ovako, još malo ćemo da pređemo preko 100 pregleda na kanalu. Znači još 3 ili 4 pregleda mi fali da ja, to jest da vi pogledate još 3-4, znači, puta neki video i preći ću 100 ovih pregleda, što je vrlo dobro. Nisam prinio ni prethodni kanal. Da krenemo, to sam ja nešto igrao, preživio sam vidjeti ko 41 dan, dosta teška igrica. Region of Giants nećemo, jer to je duplo teže, imate, znači kako je sve, objasnit ćemo to ko igre, znači što sve imate. I baš duplo toliko kao što u igrici imate bez Region of Giants. Kad uključite Region of Giants, onda imate, znači, svašta. Region of Giants je inače jedan DLC koji možete, a i ne morate da igrate. Tako da krenemo s ovim prvim. Imam, otključao sam što moj kodama, ne zna. Ovo nekao horror igrica, te ruke. I inače, to je ta nova igrica o kojoj sam ja pričao, jedno dva, možda tri videa, ne znam, vjerovatno dva videa. Mikrofon kao za jače i manje puštenje zvuka. Evo. Ok, evo nas, vidite, tu imate za kraftovanje, vamo imate, znači ovo je dan dok svetli, vamo je predveče i vamo je već uveče. U mraku, inače, kada je uveče, to jest kada je cijel mrak, može da vas napadne, kao što ste vidjeli, već sad visu, kako se zove, zaboravio sam. Vidite, kod ovog karaktera, svaki drugi karakter ima sve nešto, znači recimo ima jače ovo ili manje, ne znam nešta. Food, vidite, dosta brzo se gubi, tako da rekao sam da će brzo se gubi. Imam 200 sanity, sanity je ono da kad počnete ludite u mraku, previđaju mi se duhovi, tako. I vamo imate health, pa da mi počnemo, pošto je skoro već pola dana. Evo, opa, aha. Cveće je dosta dobro ovako da se ima, jel ovo, i on vam podiže jedan cvet, vam podiže, ja mislim, jedan health. Uzmemo malo, inače, sve što je zeleno, to možete da jedete. Znači, sve što možete da jedete, vam daje nešto ili oduzima, tako da morate dobro da pazite. Kod pečuraka je zeznuto, crvene pečurke oduzimaju sve. A zelene daju vam ovaj sanity, a oduzimaju health. Vidite, ta kokoška, šta već neko? Čuran, oho, ovo je jako korisno kad nađete. Ne morate ne srčati drva, evo imam sekiru, ne moram da kraftujem. Samo sad pokupim ovako, pet borda. Borda, to jest. Ne moram da kraftujem sekiru, sekira ima samo 20 udara. Znači na svaki udar kod drve, evo gledajte, sad imam 20%. Jednom udarem izgubim 1%, znači dosta brzo se gube alati, ali dosta brzo se i nalazi. Eno ga tamo gore, ako ste vidjeli, evo ovo tu. Ovo je njega, ako uskočite, teleportuje vas negde na neko mesto u PM. Znači da sad ne govorim, znači teleportuje vas negde do ne znam negde. E sad, kad smo se ispričali, znači samo da vidimo, jel vamo možda, eno ga još jedan ono isti. Vamo mi se čini da se, možda se spaja, a je, ne spaja se. Znači, tu nam je sad ovaj samo predel gdje ima zečeva i trajeva, znači ima 1, 2, znači samo, aha, dole ima još 1, znači to je 3 rupice i vamo ima još nešto trave, to je dobro za znati, znači da to ima i vamo gore ima. Vidite, ovo vam treba da završite Don't Starve, to je ovu igricu. Idemo ovdje da pokupimo još ono jedan leš. Jao, što smo dobili ovo, ovo nam je oklop, ovo nas štiti, dobijemo manje štete kada nas udare. Imamo 10 bordova, to jest, to je boga mi baš puno. Ali tu vidite ima dosta ovih pčela, idemo mi da ih lepo zaobiđamo. Jao, šta nam se stvorilo ovde? Biće zeznuto. Jao, sad će prvi dan da se završi, idem ja da imam, znači, jao, da, čekaj, koliko nam mi treba? Jao, treba mi još jedan grass. Da se žije nova trava, nasjetit ću da imam logo da se napravim. Da, imam dva, znači to je dovoljno. Sa čim ću da se ložem. Dobro, mogu sa bordovima, to je dosta dobro. Ali neće trošim bordove.
Aha, pukla sekira. Aha, ja nisam skupio ništa. Aha, trt. Vidite, brzo se sve troši jako. Trebam sad samo da nađem negdje jedan flint. Koliko što ima, evo želim grass. Flint, flint. Barem imam za torch, kao što vidim. E, imam i za campfire, super, super, super. Ovo, imam i za torch, to je izdrživanje po noći, ono. Napravite torch i, ono, jedan posto jedna sekunda, tako da možete oko minut i pol da se im izdrživate. Jedna ova stvar. Vidite, i ovakvi zeleni biomi, zavisi koji. Vidite, dobijemo sad hranu, znači šarderepa, u timu dosta flinta. Možemo da se napravimo sekiricu. E, u ovom biomu vredi ostati. Boga mi, u ovom biomu vredi ostati, ima puno cveće za health, ima dosta flintova, stikova i ima dosta tih onih žbunjeva i ovako dosta ove šargarepe po podu. Napravimo jednu sekiricu. Evo vidite, tu kad stavite ovako nekakvim da vidite što ima da što vam treba to da napravite. Kao što sam do sad je radio, ali ja za već znam igram u Windowsović. Otprilike poprilično dugo sam sad rekao. Tako, e, to su vam prvi mobovi koji su, da kažemo, najlakši, to je, da, to su najlakši, na mjestu broj 2 teži malo od paukova, ovaj su vam pčele, pošto njih teško naciljate, a mana im je što ne uzimaju puno, što ne uzimaju puno helta. Inače, ove zelene pečurke što ja skupljam, te mi, jezda mi oduzimaju health, ali mi daju sanity, što sanity jako je važan, znači sanity u ovoj igrici i hrana je dosta važna, i health, znači sve je tu dosta važno, ono, jedno li izgubite, pada health, znači izgubite sanity, spada health, izgubite li hranu do kraja, pada vam health, znači, ćemo da ubijemo jednog pauka, dođi, kočika, dakle, evo ga. Oho, evo njegove pajtaše, sad ćemo mi njih dubijemo, imam i armor. Vidite, oni znači, dok vi ubijete jednog pauka, on jedan put udare. I ovaj silk, to jest, ja meni sad sve na tom jeziku na kojem je igrica napravljena. Inače, evo, aktovaći, tu bi trebalo da piše tek ovog što se sad desi. Što se uzbudio što je bilo. Jao. Ovo loše, ovo ćemo morati da sredimo nekako. Sad ću skupim još cveća. Jo, sad će mraka, sad će ovi debili dilađi, idemo pokušamo što više se udaljimo od ovoga. Jao, ima i svuda, majko draga. Lele, sad će bude borbe. Ako udarim ovog, onda će svi da mi napadnu, ja to ne želim, tako da molim ovako. I da inače možete, ne inače, inače, možete ovako da, ne, da jede, da se kuva hrana. A sa desnim klikom kad kliknete, možete da jedete, a sa levim prevučete do njega i kliknete jedan put levi da bi pojel jedan komad, tako da. Ja hranu volim da stavljam tamo nazad, znači negdje. Ove pečurke da ispečemo. Morate samo da klik ćete, znači dok se ona sve vama ne ispeče, ono ako držite, neće da radi. Tako, i bobice možete da kuvate, to je malo čudno. Tako, tamo, evo sad ćemo da pojedemo ove bobice kuvane i... Inače, jedno na sveme kaže sad imao da je 5, i sad imam 100. Pojedem jedan berry, on vam daje hat, tako negde, zavisi. Oho, oho. Moram da bežim od njega, moram da fjulam nešto. Dobro, dobro, beži. Ne moram. Jedna bobica daje od 10 pa do 15, zavisi kako kad ste jako gladni daje puno. Kad ovako niste gladni, kad imate malo onako glad da vas padne. E onda dobijete što ja radim, vratim se nazad. Ovo ni vodilo da ničega. Vodilo da šume. Šta u šumi ima? E, ove mu oduzimaju health, oduzimaju vam sve. To je jedino ako hoćete da umrete. To su vam loše pečurke.
Ne znam što su dodali tu igricu.